ne bili izazvali strah. Strah im treba, ne bili ljudi ostali kod kuće i oni nastavili da vladaju na ovaj način. Uprkos strahu koji proizvode, ne u 90, u sada već 110 gradova u Srbiji, ljudi poput vas hrabro koračaju i uzvikuju: želimo slobodu Srbiju! A oni hoće svojim kordonima batinaša, svojim kordonima plaćenika i raznih drugih hoštaplera da suzbiju narodnu volju, da ne dozvole narodu da izađe na ulice i da kaže ono što ima i ono što želi. Mi danas živimo u jednoj fašističkoj tvorevini Aleksandra Vučića. Fašističkoj tvorevini kažu da pokušavaju da prodaju vaše poslove i poslove vaše dece kao najjeftinije u Evropi. Zašto ne kažu da im je vizija da radite za 200 evra dok ne odete u penziju koja će biti mizerna? Zašto vam ne kažu u lice kada sa Bulatovićem Vučić dođe ovde, pa vam to kaže u lice?